Что тебе сюда не выбирала, майки мне выбирала. Spavati preko puta majice, di smo. To mi ne bi verovala sigurno. A koji je danas datum? Znaš, majke, visoki put kad vidim, sad je za to. Koji je danas datum? Koji je danas datum? Šta misliš, šta je ovdje? A, da. Da, da, da. Pa igraš kao gospodina draga. Šta mi sam teri ovdje, da zunije šta? Pa budeš glavna, gdje ideš da spavaš? Jebek. Birali su to, ja nisam to birala. Pa sad igram igru kako, mislim, šta da radim. I onda otkrivam minjeta. Dok je bilo interesantno da budete zajedno. Svi su bili zato da budete zajedno. Sad je malo interesantno da ne budete zajedno. To je internet mi. To što ne kapiraju. Najbolje da budete zajedno zadnje dana tu sjedite u krevetu, ležite, jedete.